Dobar dan, dobrodošli u još jedan Lifestyle magazin Biljana za vas, emisija sa kojom se družimo svake nedelje i naravno sve vaše savete uvek prihvatamo i ono što možemo da ispunimo jeste svakako da vaše ideje i neke želje pretočimo kroz priloge u našoj emisiji. Stoga vam hvala što ste još jedne nedelje sa nama i naravno ukoliko želite da nam pošaljete neke interesantne informacije, bavite se interesantnim hobijem, to obavezno učinite kada završimo naše zajedničko druženje. I kao i uvek i tokom ove emisije krećemo sa domovima poznatih lika. Pa hajde zajedno da vidimo ko je bio naš domaćin ove nedelje. Ko se smatra da je beoten aristokratski, devojke nekako uvek vole da imaju tamniju kožu tokom leta. Pa ili idu u solarium ili koriste razne tonirane kreme ili kreme za preplanulost. Međutim, ono na što trebamo da obratimo posebnu pažnju jeste da svoju kožu da pripremamo za more tako što ćemo ići u solarium. Zašto je solarium štetan i na koji način moramo zaštititi našu kožu da ne bi došlo do karcinoma kože, saznaćete upravo danas u emisiji Biljana za vas. Upravo obično fluorescentne cipele i boje bit će apsolutni hit tokom proleća i leta. Ali kakvu još torbu možete nabaviti ili kakav nakit možete imati ukoliko želite da se odvajate od okoline? Savet u emisiji Biljana za vas daće vam Saška Nikolić, blogerka na Facebooku pod nazivom Moda Daška. Većina devojaka sanja da jednog dana zablistira na naslovnim stranama poput domaćih i svetskih zvezda. A emisija Biljana za vas u saradnji sa magazinom Lepota i zdravlje već 5 godina pokušava i omogućava vam da taj san postane java. Vaše je samo da popunite kupon u magazinu Lepota i zdravlje, pošaljete vašu fotografiju, a za sve ostalo tu je naš tim stručnjaka.